Vlasti Kazahstana danas su saopštile da su stabilizovale situaciju u zemlji nakon protesta. Američki državni sekretar Antony Blinken izjavio je danas da Vašington traži od zvaničnika Kazahstana odgovore na pitanja o tome zašto je bilo potrebe da se angažuju bezbednosne snage koje predvodi Rusija, da bi se rešili unutrašnji nemiri. Imamo pitanje o tome zašto su pozvali ovu organizaciju u kojoj Rusija dominira, rekao je Blinken u intervju za emisiju Stanje nacije na CNN-u, a prenosi Glas Amerike. On smatra da bi Kazahstan trebalo da odgovori na proteste mirnim putem. U Kazahstan su na poziv predsjednika Kasima Žomarta Tokajeva stigle snage ODKB-a koje predvodi Rusija, a Tokajev je izdao naredbu vojsci da na, kako je rekao, teroriste puca bez upozorenja. Blinken je za ABC ocenio da je naredba da se puca na demonstrante pogrešna i da bi trebalo da bude ukinuta. Vlasti Kazahstana danas su saopštile da su stabilizovale situaciju u zemlji nakon protesta u kojima je prema poslednjim podacima tamošnjeg ministarstva zdravlja poginulo 164 osobe. Povod za proteste bilo je poskupljenje goriva, a oni su potom prerasli u nerede i sukobe sa snagama bezbednosti.